Nastavljamo sa emisijom. Eto, bio to izveštaj iz Kruševca. A evo, kada je već raspust u toku, lepo je vreme, ali negde trebalo bi, lepo je vreme u smislu za pravi zimski raspust, jer je pao sneg koji će se, kako kažu meteorolozi, istopiti, ali mališani, kada je raspust, posebno ovaj zimski, baš i ne znaju možda kako da provode vreme, a i roditelji baš možda i nemaju vremena da zbog posla kojim se bave negde da im više posvete pažnju, pa su negde prepušteni možda nekoj zabavi koja je opet usmerena ka digitalnim tehnologijama. Dakle, tu je telefon, televizor kao najbolja dadilja, bar tako misle ovi savremeni roditelji. E sad, postoji i ona druga strana, a to je kako da deca i dalje budu kreativna, uprkos svim ovim pretnjama. A jedno od rešenja nudi moja gošća, Biljana Vujović, rediteljka, glumica, biografija je dosta bogata. Da, hvala vam, dobar dan. Ali Bilja bajka, na primjer. To je najlepše. Bilja bajka, Bilja majka. Ja mislim da je to u stvari najvažnije i najbitnije i stalno pričam. Sa željom da apelujem da sve one koji se nisu odlučile imaju mogućnosti da rode decu, da ih čuvaju i da ih gaje. Jer to u stvari jeste najbitnije, pored svih ovih nekih velikih stvari koje u životu možete da postignete velikih. Nekih vaših ambicija koje možete da ostvarite, jeste u stvari ta najvažnija uloga da ste roditelj. A ukoliko, naravno, odlučite se i ukoliko želite da imate naraštaj. S druge strane, to je, kako da vam kažem, i delikatna stvar. Znači, evo sad ste vrlo lepo počeli, Brankice, i jako vam hvala prvo na pozivu, hvala vama i vašoj televiziji, što ste uvek otvoreni za te teme koje mislim da su jako značajne. I bitno je da sa decom radimo puno, bitno je da im otvaramo mogućnosti, šanse, bitno je da se uče iz dana u dan novim stvarima i da rastu. E, sad kako će? Ima mnogo mogućnosti, ja se iskreno nadam u našem gradu, ali evo još jedna nova mogućnost jeste, pre svega za decu, ali i za odrasle, i za one u trećem dobu, zašto da ne, mi pravimo školu glume. To je u stvari glumbal, udruženje koje ima različite aktivnosti i koje će tek, mislim, pokazati sve neke svoje delatnosti i mogućnosti. Ja se iskreno nadam da će nas u tome naši građani podržati. Dakle, jedno novo kulturno stecište. Mi jesmo mali, to je mala scena, ali za velike talente. I prvo krećemo sa školom. Školom glume. Dakle, nisu nam godine bitne, mogu se javiti oni najmlađi, a opet mogu i oni u nekom trećem dobu, zašto da ne? Jer svude ljudi u svetu se usavršavaju. Bez obzira na to, čak i kad su aktivni, radno aktivni, pa ne znam, bavi se ozbiljnim profesijama, imaju želje da se bave i nekim različitim stvarima koje su potpuno na drugoj strani od vrste posla. Ja sam bila u prilici da to nešto poredim, da vidim, da razmenjujem mišljenja sa nekim svojim kolegama iz nekih okolnih zapadnih zemalja i stvarno je to tako. E sad je druga stvar što mi ovde to nismo možda ni ponudili, pa nismo ni negovali, ali eto prilike. Dakle, da nije to samo za decu, pre svega jeste namenjeno njima, jer oni se najlakše oblikuju. I jako je značajno da roditelji ulažu u decu. Ja im to kažem. Mislim da imam puno prava na to, jer imam i odraslu decu i znam koliko je to u stvari bitnije od svih karijera i od svih zvanja i od svega što ste u životu uradili. Ukoliko tu podbacite i ukoliko tu ne ostvarite se na pravi način, odnosno deci ne otvorite vidike i ne napravite od njih ljude koji su sigurni, samouvereni, zdravi, dobri ljudi, mi ništa nismo završili, ništa nismo uradili kao roditelji, niti smo uradili nešto dobro za naše društvo. Te stoga ja apelujem, zato što te glumačke škole nije tu u stvari priča o tome da će sutra svi biti glumci. Pa i ne treba. Ali će neka deca steći samopouzdanje, vežbati koncentraciju, razvijeti maštu i još mnogo toga sada, da ne dužim ja u tome. Dakle, škola glume za decu i odrasle, mlade i odrasle, dakle i one u najlepšim godinama, u trećem dobu, ukoliko ih u našem gradu ima i ukoliko žele da budu aktivni,
Pritom, i da, pozivamo na audiciju. Dakle, Glumbal je raspisao audiciju, ali za glumce. Dakle, ovo je u pitanju sada pozorište. Pozorište za decu, pre svega za bebe, pa za decu. Mi nemamo ovde predstave za bebe. Predstave za bebe se uveliko rade u svetu, uveliko se rade u Beogradu, po Srbiji, svuda. Mi ovde stvarno nismo imali mogućnosti. Ja sam pre par godina zahtevala od ljudi u kući da radimo takve projekte. Međutim, nisu bile neke okolnosti. Scene su opasne, naše su velike scene. I u jednom i u drugom pozorištu. Ne možete vi na vetrometini jednoj, na promaj, da decu pozovete i da napravite sa njima neku interakciju ili da se tu stvaraju predstave. To mora da bude tako vrlo blisko. Tako da, iz mnogo razloga, ja sam eto sa svojom grupom istomišljenika i ljudima iz udruženja, ispred kojih je recimo Petar Božović, jedan od nosioca našeg barjaka, Petar Božović, koji će držati isto master klas, ali on će raditi sa glumcima u tom našem nekom planu i programu. Pritom imamo Natašu Veljković, koji je profesor na Univerzitetu umetnosti, čuvena pijaniskinja na Univerzitetu umetnosti u Beču. Ona će imati, naravno, i svoja predavanja, a potom Štosjak Tobias. On je profesor violončela na Univerzitetu umetnosti u Gracu. Dakle, imamo ljudi sa svih strana, što je jako važno da prosto naši sugrađani i naši korisnici imaju mogućnost da se usavršavaju, da imaju informacije, da imaju komunikaciju sa svetom i da svi zajedno radimo nešto novo. Vratit ću se na pozorište i na audiciju koja je 20. ovog meseca, znači 22. u 20 sati, u prostorijama našim, u prostorijama Glumbala, to je u ulici Todora Milovanovića 43. Svi zainteresovani mogu da pošalju svoj CV i sliku na adresu glumbal.nis@gmail.com. I to je dovoljno, mi ćemo im se javiti, reći kad je njihov termin tačan, da ne bi čekali, i šta treba da spreme. Potrebno je da pripreme dve pesme, jednu iz opusa dečije književnosti, a drugu iz poezije za odrasle. Znači, poezija za decu i poezija za odrasle, jednu pesmu. Proveravat ćemo malo sluh, malo ćemo razgovarati, jedna vrsta intervjua, ništa strašno. Niti je taj žiri neki opasan, tako da ja evo ovom prilikom apelujem na one koji su nezaposleni, a glumci su, završili su škole, na one koji žele i koji imaju neko scensko iskustvo i hteli bi da provere sebe, da ga usavrše. Mislim da smo mi prava adresa za njih, da sa njima zajedno radimo i da sutra pravimo predstave, da od toga uz rad mnogo toga mogu da nauče ljudi ukoliko su otvoreni. Jer evo, ako sada napravim paralelu sa ljudima iz Narodnog pozorišta koji sada nose repertoar ili recimo sa ljudima iz pozorišta Lutaka, mnogi od njih su baš došli u pozorište putem audicija. Nisu svi imali priliku da završavaju FDU, nisu svi tada imali prilike da idu na sve te akademije. A opet, jednim radom, jednom posvećenošću došli su do nekih rezultata. Dobro, bit će to zanimljivo. Verovatno, planovi su ambiciozni, kao uvek čini mi se kad ste vi u pitanju. Pa dobro, ja mislim da su negde i realni planovi. Ja bih voljela da budemo još nešto, ali ambiciozni i da još toga možemo da pomerimo. Ali za sada ja mislim da je to dovoljno i ono što radimo, nama je u interesu da to bude stvarno temeljno i da iza svega što kažemo i što uradimo jeste tako. Znači, ne znam, postoji ona izreka divna da se životinje drže za rogove, ali tako, čovek za reč. I ja sam se uvek toga držala. Dakle, jako je važno da držite reč i da iza svojih reči ostanu dela koja u krajnjoj liniji najbolje govore o nama. I do sada je bilo tako, pa nema razloga da
sada bude nešto drugačije. Naprotiv, imamo jedan fini prostor. On nije veliki, on je mali, to je jedno sobno pozorište. Ali s druge strane, kad vidite, svuda u svetu i u okruženju su ta sobna pozorišta jako sada u ekspanziji. I mislim da je lepo. Dok mi čekamo da nam neko da šansu, dok se neko seti da li će nas videti, da li ima para, da li ima mogućnosti, da li ima. Znači, ne možemo samo da kukamo na ljude iz institucija koji su opet ograničeni nekakvim svojim programima, nekakvim svojim prioritetima. Ograničeni su i sad ne možemo da kukamo na ljude da nam daju prostor. Evo, ja sam se sad nekako sa svojom grupom istomišljenika izorganizovala tako da sami sebi napravimo nekakav prostor, da nešto sami sebe finansiramo. Nemamo fondere, nemamo te takve nekakve projekte ili ne znam šta. Krenuli smo iz puke želje i ljubavi i potrebe da budemo, da se bavimo onim što su nam u krajnjoj liniji kompetencije. Mnogo nas ima u tom našem udruženju. Ja sam eto sada nekako zadužena ispred svih da idem, devojka za sve, da idem i da promovišem i da pričam, ali je, Boga mi, dugačak je spisak jako kvalitetnih ljudi, što mene čini stvarno ponosnom. Ako su mene delegirali ispred svih, onda kako da vam kažem, malo mi je došlo da se pravim važna. Dobro, dakle, to je priča o pozorištu sa jedne strane, sa druge strane priča o vašim knjigama. Jesi to se prepliče ili... Prepliče se, bravo Branka. Eto, vidite kako široko odmah gledate na stvari. Fantastično. Jeste, pošto je naše udruženje tako i organizovano, dakle, mi ne samo da stvaramo scenska dela različita iz muzičke oblasti, muzičke umetnosti, i dramske i tako dalje, mi ćemo se baviti izdavaštvom, pa ćemo malo nešto sigurno izdavati. Ja sam već napisala dve knjige poezije koje su, mislim, zanimljive, interesantne i nadam se da ću uspjeti da ih objavim, dakle da Gumbal bude izdavač. Još mnogo toga mi razmišljamo, ali eto, po pitanju knjiga to je tačno. Evo, ovih dana pitate me šta sam pisala, to ja tako čitam, to je u stvari to. Pa evo, upravo mi je stigao Niti časopis, naš lutkarski, gde eto, s vremena na vreme objavljujemo tekstove, mi koji smo pozvani od strane njih, od naših kolega iz Novog Sada i Pozorišnog muzeja. A inače, ja se iskreno nadam ove godine da će Pozorišni muzej objaviti i moju jednu novu knjigu, ali onog trenutka kad je dobijem, ja ću prvo da trčim do vas i da je pokažem. Jeste se prvi setili da me to pitate? Dobro, ali negde nastavlja se pisanje, pozorište i sve će biti sada na jednom mestu. Dobro, poziv onda svima da vam se jave. Da. Pa i kogod ima neku ideju, pretpostavljam da je dobrodošla. Da, mi smo otvoreni za sve. Da vam kažem, pored nas, koji smo iz dramske umetnosti, ima ljudi koji su iz likovne umetnosti. Evo, tu je Šiljan Joškin, je recimo muralista i slikar, i on je oslikao naš prostor i on je uvek prisutan. On je tu, imao neke svoje ideje koje ćemo realizovati. Onda nam je tu Branko Marović, operski pevač i slikar, i on ima svoje ideje. Onda imamo Lelu Milosavljević, koja je poznata kao slikar i keramičar, i ona ima svoje ideje. Znači, nije to samo vezano usko za nas, za nas dramce, ako tako mogu da kažem, nego je to stvarno širok spektar ljudi iz različitih vrsta umetnosti koji jesu okupljeni oko te ideje. Imaćemo mogućnosti da ugostimo neke kolege koji će nam doći iz Beograda, Novog Sada i Subotice da igraju neke svoje predstave. E, do duše, to će biti malo tesno, zato je važno da se Nišlije jave i da odmah imaju svoj broj i da ih nekako priključimo u udruženju, jer bojim se da za 60 ljudi, samo onih 60 srećnika koji se prvi jave i koji budu naši članovi, bit će u prilici da dođu i da gledaju te predstave i da učestvuju u tome. Tako da, eto,
bilo bi važno da što pre zauzmu neke svoje kartice i svoja mesta. Znači, od marta mogu da se promisle do kraja februara, imaju vremena dok mi završimo sa audicijama, a onda posle toga, boga mi, da dođu i da se registruju kako bismo ih imali u evidenciji i mogli da ih pozivamo za naše buduće aktivnosti. A bit će brojne. Sigurna sam da ovde ima puno Nišlija i puno naših ljudi koji imaju ideje i koji su spremni, koji prave neke svoje predstave, koje rade. Dakle, vrlo je specifičan prostor zato što je tu. Vi bukvalno dišete u istoj sobi sa umetnikom. E, to ne može da se ima u pozorištu narodnom, niti u lutkarskom. Zato smo mi mali, mala scena za velike talente i mislim da to jeste, s jedne strane i za mnoge će biti to kao mana, ali ja mislim da to jeste primućstvo. Da dišete tu isti vazduh sa onim koje je na sceni, da uživate kompletno u njegovom izvođenju ili njenom, sasvim svejedno, u interpretacijama, da imate tu komunikaciju, recimo da bebe mogu da imaju komunikaciju i da budu animirane na način koji je prikladan njima. Mislim da mi sada u tim nekim našim malim uslovima jesmo ti. Pa evo, pozivamo sve da nam dođu. Znači, Glumbal jeste naš kreativni, duhovni i kulturni kapital. To je, šta ćete, mislim, više od toga. Novci se svakako potroše, oni nisu nekako, kako bih vam rekla, nisu garant sreće, ali jedno duhovno zadovoljstvo i rast na ovom nekom polju čini mi se da je važnije od svega. I ta hrana je jako potrebna. Nažalost, kod nas u Srbiji nekako kulturnjaci su uvek na repu, ali ja mislim da to moramo da nekako promenimo. Pa evo sad prilike da se svi zajedno nešto uradimo, da ne kukamo, nego da uradimo i da se držimo i družimo. Svako ima svoje mesto. Niko nikome nije konkurent, svi su dobrodošli. Ja volim da podržim sve svoje kolege šta god da rade, gde god da su. Mislim da je to važno i da treba poštovati svakoga ko nešto radi. Najlakše je kritikovati, teško je raditi. Zato, eto, drage Nišlije, moje, izvolite, dođite, Glumbal je i vaš i čeka vas. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Bila je ovo Biljana Vujović ispred udruženja Glumbal. Hvala i vama.